Ponovo smo u studiju, idemo na neke vedrije teme. Kod mene je ovo kao ona doba štorta, dakle, red teških tema, red vedrijih tema, humanijih tema. Dakle, a tema kojom ćemo sad da se bavimo je jedan humanitarni turnir kojem će najbolji teniseri među poznatim ličnostima ponovo da igraju za humanost na tradicionalnom 16. Porsche teniskom turniru poznatih. Moj gost je Vuk Brajović. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ajde, ako možete nešto više da nam kažete o tome i koji je put ovo da se održava, dakle, evo kažemo ovde 16. Porsche teniski turnir, da li on od tog prvog do ovog sada, jeli, koji se održava, promenio neki oblik, da li je obogaćen još nekim sadržajima? Mi se trudimo da svake godine nešto novo uvedemo u program, inače bogat program ovog tradicionalnog humanitarnog teniskog turnira, koji je najveći ovog tipa u regionu i koji okuplja naše poznate ličnosti iz svih domena javnog života koji sa zavidnim uspehom igraju tenis na rekreativnom nivou. Naravno, kao što smo rekli, ovaj turnir ima svoje posebne ciljeve, pre svega humanost je ono što ga izdvaja od drugih manifestacija ovog tipa i naravno dugovečnost, 16. put. Tačnije, ovo je već 12. godina da ovaj turnir postoji. Dakle, to je baš tradicionalna manifestacija, retko koja može da se pohvali uspešnošću i da nadživi, recimo, bar jednu deceniju. Jeste, pa naravno mi veliku zahvalnost za njegovu dugovečnost dugujemo pre svega našim učesnicima, našim dragim igračima, koje smatramo kao članove naše šire teniske porodice. I naravno svim našim partnerima i svima koji su omogućili da se humanitarni fond turnira kao i druge programske akcije ovog turnira ostvaruju iz godine u godinu. Ovaj turnir je takođe kroz godine u svom programu ugostio i naše najmlađe tenisere, decu do 10 godina koji su pokazivala svoj zavidni teniski talenat. On je redovno podržan i od strane svih naših teniskih institucija i drugih sportskih velikana i ličnosti. Pored toga što oni učestvuju naravno na terenima, oni su takođe i naravno važni faktor u podršci koji ovaj turnir dobija iz godine u godinu. Ovaj turnir je naravno, kao što smo rekli, humanitaran, ali on je i zabavnog karaktera i ima za cilj da promoviše zdrav život, humanost, fair play, drugarstvo na terenu i van njega. Nešto smatramo da su važne tekovine vrednosti koje odlikuju naše društvo. Da, evo vidim neke od, recimo, učesnika, ali sad da ne čitam, jer ima ih, šta ste rekli? Preko 60. Preko 60, ali mogu da kažem da među njima stvarno ima i sportista, i pevača, i ja moram da kažem, ne mogu da verujem da igra tenis, Marko Vidojković, pisac. Jeste, i to drugi put kod nas na turniru. Da, odličan je, znači svaka čast. Dakle, pozdravljam te, zdrave stilove života. Tu ima vaših kolega voditelja i glumaca, muzičara, poznatih ekonomista, bivših sportskih asova iz raznih domena sporta, odbojke, fudbala, rukometa i tako dalje. Neki čak i dođu iz inostranstva, a mi imamo želju da ovaj turnir proširimo na regionalni nivo. I naravno ono što nam je uvek vrlo značajno je da ovaj turnir posećuje veliki broj naših sugrađana i drugih gostiju. Kao i uvek, ulaz na naš turnir je slobodan, a turnirski program traje od 10 ujutru do jedno 5 popodne oba dana na teniskom... Kad kažete slobodan, znači besplatan. Da, besplatan ulaz. Na koji način onda, pošto ima humanitarni karakter, na koji način se prikupljaju sredstva? Sredstva se prikupljaju od naših dragih i cenjenih partnera i sponzora. Mi smo po tome takođe jedinstveni. Smatramo da je sve to što naši igrači posvete ovom turniru na terenu i naravno u okviru naših programskih aktivnosti svakako važna podrška realizaciji svih naših programskih ciljeva, među kojima je naravno najvažniji, najsvetliji humanitarni fond. Kažem, ne samo da je ulaz besplatan, odnosno slobodan, već mi za našu publiku pripremimo uvek i neke razne zanimacije, nagrade, posebne teniske aktivacije. Oni su naravno u mogućnosti da upoznaju svoje idole, naše poznate ličnosti, s njima slikaju, fotografišu, postuju nešto, pošto mi imamo i jedan ozbiljen setup u smislu IT centra turnira i tako dalje. I taj turnir zaista
živi za našu sportsku sredinu u periodu između njegovog održavanja. I eto, ne znam da li smo rekli, to je vikend 30. septembar i 1. oktobar. Dakle, ulaz je slobodan, besplatan. Dođete tamo, možete da uživate u jednoj lepoj sportskoj manifestaciji, da vidite neke javne ličnosti, fotografišete se sa njima, porazgovarate malo sa njima, vidite koliko su to u stvari normalni ljudi, uživate. To može da bude jedan lep porodičan dan ili porodičan vikend. Stvarno, evo, ja planiram da dođem tamo sa svojim klincima. Jeste, upravo tako. To je naša želja. Vreme nas uvek poslužilo do sada, tako da nadamo se da će i 30. septembra, 1. oktobra, da će nebesa biti na našoj strani. Uvek nam je važna podrška koju dobijemo od grada Beograda. Zanimljivo je spomenuti da će i ovoga puta gradonačelnik gospodin Siniša Mali i predsednik Skupštine grada Nikola Nikodijević takođe učestvovati. Humanitarni fond ove godine ostvarujemo... Oni će da igraju, jeli? Da. I kakvi su teniseri? Je li ovo prvi put da oni učestvuju ili... Za njih vredi navijati, stvarno. Ne, ovo je treći put da gospodin Mali učestvuje, drugi put da gospodin Nikodijević učestvuje. Ja se znam protiv koga će da igra Siniša Mali. Ne, još uvijek. Dovedite mu nekoga iz opozicije, biće žustrija borba. Ne znam, vidit ćemo ovo. Ne, mi stvarno kod nas na turniru dominira druženje, fair play. Naravno, sport je to. Odlična zabava, svi su jednaki sa reketom u ruci. Naravno, počestveni smo time što turnir održavamo već koju godinu na teniskim terenima teniskog centra Novak. Lično je Novak sve vremena kad je bio prvi igrač sveta, za nas je on uvek prvi. Je li tako, 2013. uručio trofeje pobednicima. Mi smo proteklih godina imali to zadovoljstvo da Bogdan Obradović, bivši Davis Cup selektor i sada potpredsednik Olimpijskog komiteta Srbije, uručuje trofeje. Kažem opet, vrlo smo ponosni na činjenicu da ćemo i ove godine realizovati humanitarni fond turnira i ovoga puta u korist udruženja Uvek za decu pri Klinici za onkologiju grada Beograda. Tako da, siguran sam da će... Dakle, sredstva će da odu u prave ruke, tamo gde je najpotrebnije i za one koji su nam stvarno najmiliji, recimo, budućnost ove zemlje. Jeste, srećan smo da su postavili tu saradnju, zaista, imate zaista treba. Dakle, ovde kažete da će se nešto brojnijim muškim učesnicima istovremeno pridružiti lepši pol na Atlas turniru za dame. Sada, po meni, jedna mala kritika, ako već ulazimo u eru rodne ravnopravnosti, zašto ne i mešoviti mečevi? Potpuno ste u pravu i eto, mogli bi to da probamo da uradimo sledeće godine. A mi još uvek kao jednu tajnu držimo format egzibicionog meča koji se održava u nedelju negde oko 14:30. Još uvek to nismo objavili. Možda će tako nešto da se desi. Možete neki nagoveštaj da nam date. Možda će tako nešto da se desi. Pa u egzibicionom meču mi obično predstavljamo naše profesionalne igrače i igračice. Imali smo to zadovoljstvo da tu igraju, ne znam, Marko i Đorđe Đoković, Laslo Đere, Peđa Krstin, za njih sve naravno dobro znate, tu je bila Ivana Jorović, onda Nada našeg tenisa, budućnost Hamad Međedović. Tako da, eto, možda kombinujemo upravo neke ženske učesnike sa nekim od ovih profesionalaca i profesionalke, pa ćemo vidjeti. I sada ćete mi oprostiti na neinformisanosti proteklih godina. Dakle, ove godine će fond da bude usmeren u Kliniku za onkologiju za decu, jeli? Udruženje Uvek za decu. Da. Ako možete čisto da se prisetite gde su do sada išla sredstva, u koje, recimo, to je uglavnom humanitarnog karaktera, pa eto da čujemo kome ste sve pomogli. Kako da ne? Mi smo počeli kroz saradnju sa školom Stefan Dečanski. To je škola za decu sa posebnim potrebama. Ta saradnja je proistekla iz saradnje koju smo imali sa našom poznatom kreatorkom Draganom Migenović i njenom organizacijom Moj Stočić. Sa njima smo sarađivali prvih nekoliko godina. Zatim smo imali to zadovoljstvo da budemo partneri u realizaciji programskih ciljeva udruženja Plavi krug, to je udruženje grada Beograda za borbu protiv dijabetesa, sve do ove godine. Uz to smo naravno imali i saradnju sa Sergijem Trifunovićem i njegovim humanitarnim pokretom. Imali smo također saradnju sa UNICEF-om, ali eto, ove godine smo kroz neke druge programske sadržaje imali priliku da se upoznamo sa aktivnostima udruženja Uvek za decu. Sve to što oni rade nas je zaista dirnulo. Bili smo oduševljeni njihovim trudom, angažmanom, rezultatima pre svega i odlučili smo da taj jedan fond koji smo odvajali kroz neke aktivnosti koje smo imali u domenu fudbala prenesemo i na tenis.
Tako da mislim da će gospođa Mileva Ličina i njeni saradnici biti naši partneri sigurno još nekoliko godina, pošto oni imaju jedan sjajan program sada. Oni zapravo rade na tome da se otvori kuća za roditelje koji će biti uz njihovu decu koji su na lečenju. I što je vrlo važno, pošto svi znamo da je pozitivna energija nešto što naravno izuzetno puno utiče u procesu ozdravljenja. I možemo da budemo ponosni na činjenicu da je upravo udruženje Uvek sa decu i imalo slučajeve, i to brojne, gde su se deca izlečile od opake bolesti. Tako da smo, eto, kažem, vrlo, vrlo ponosni, vrlo srećni što ćemo biti sa njima ovoga puta na ovom 16. našem turniru. I mi se trudimo da tokom godine i van direktnih turnirskih aktivnosti na razne načine podržavamo sve one sa kojima smo nekada radili. Znači i Školu Stefan Dečanski, znači i Plavi krug. Da. I dobro, za koliko je potrebno da se neko, da neko uđe, eto, u kako da kažem, u neku prosječnu formu da bi mogao da igra na ovom turniru? Pa, pitan za druga. Mi smo imali slučajeve gde su neke od poznatih ličnosti prvi put uzele reket upravo na našem turniru, da bi nekoliko godina kasnije pobeđivali. Naprimjer, to je Žarko Lazitić, naš poznati fudbalski as i sada ostvaren fudbalski trener. Mi imamo jednu lepu tradiciju gde nagrađujemo igrače i igračicu koji su najviše napredovali od turnira do turnira, upravo sa željom da podstaknemo njihov rad na teniskom usavršavanju i ljubav ka ovom sportu. Mislim, ljubav je neosporna, ali tenis je dosta težak sport i njega u toj fazi napredovanja valja trenirati 3 do 4 puta nedeljno, u prvih godinu, pa možda i dve, da bi se te osnove koje se stiču u tom procesu integrisale u nešto što možemo nazvati igru. Jel tako, ili neki stil igre, određeni igrač ili igračice. Tako da mi kao turnir smo također imali zadovoljstvo da veliki broj njih podučavamo pred ili da ih pripremamo pred turnir. I naravno pratimo njihove aktivnosti na teniskom terenu i van našeg takmičenja. I vidimo da smo naravno, kao sam rekao na početku, tu našu tenisku porodicu zaista učinili mnogo brojnijom. I njihove interakcije ili aktivnosti koje tokom godine koje oni izvode što na teniskom terenu, što van njega, i intenzivnijom i dinamičnijom. Tako da često oni igraju jedni protiv drugih, usavršavaju svoj stil, dižu svoju formu, eto, nagoveštavaju neke iznenađenja, a iznenađenja zaista ima. Tako da mislim tenis da svakako inače bude kao rekreativni sport, je li onako zahvalan za poboljšanje forme, izvrstanje i motorike. Jeste, svakako bude i ovoga puta došao, ponovimo, 30. septembra i 1. oktobra na teniski teren, teniski centar Novak. To je naravno sportski centar Mile Gale Muškatirović na Dorćolu. Sigurno će vidjeti zbog čega je tenis toliko intrigantan sport, sport koji jednostavno vas uvuče i prepušta vas. Dobro, u Srbiji to i nije potrebno nešto mnogo govoriti o tome, pošto je kod nas tenis u poslednje decenije ili nešto duže doživeo ekspanziju, čini mi se, sa nekim našim poznatim asovima, ne znam, Novak Đoković, Zimonjić Trojicki, Jelena Janković, Ana Ivanović. Evo, predsednik Amerike Trump je pitao Ivicu Dačića, našeg šefa diplomatije, da li Ana Ivanović još igra tenis. I onda kada kaže, pa preterano je zvati ih ambasadorima. Pa nije preterano zvati ih ambasadorima. Nije. Oni su inače i vlasnici diplomatskih pasoša naše zemlje, tako da jesu neka vrsta i zvaničnih ambasadora. Ana Ivanović je naravno jedno vreme slovila za najlepšu igračicu, najlepšu tenisarku svih vremena, i onda naravno potpuno više bilo iluzorno da je bilo ko uzima u obziru za bilo kakve takmičenja. Tako da je ona jednostavno ostala najlepša igračica tenisa svih vremena. Donald Trump naravno znamo čime se bavio pre ovoga, između ostalog, tako da je to tema koja je njemu svakako bliska. Nažalost, statistika u poslednje vreme ne ide baš u prilog ovome što ste malo pre rekli. Broj tenisera i tenisirki mladih opada u Srbiji. Verovatno je glavni razlog za to finansijske prirode. Da, za tenis bije, da kažem, taj neki da loš glas ili to da je dosta skup, da treba dosta ulaganja u dete da bi napredovalo. I ne samo to. Tenis je sport koji zahteva jednostavno da za napredak da se dete
isključivo posvetiti njemu. Vrlo je teško uklopiti ga sa školom, vrlo teško i eto, mladi teniseri, teniserke se dosta rano uključuju te neke specijalne školske programe van škole, što opet je veoma rizično za roditelje i naravno za decu, pre svega za decu. Tako da odluke koje tenis nameće za razvoj, eto, karijerni razvoj, su veoma teške i nisu samo financijske prirode. Naravno, kod nas je to dodatno otežavajuća okolnost i ono što mi dobro znamo je da je Novak Đoković odredio za jednu od najvažnijih tema svog legata da se broj mladih tenisera i teniserki u Srbiji opet poveća, da se to stanje stabilizuje i da tenis u Srbiji dobije dostojne naslednike takozvane zlatne generacije. A na koji način bi to moglo da se uradi, recimo? Pa, naravno, evo... Da se omasovi možda malo... Ne samo da se omasovi, već i da ta masovnost dobije neki kvalitet. Kad pričamo o ovom turniru, jedan od naših ciljeva je upravo taj. Da tenis učinimo pristupačnim, da ga približimo ljudima, da, eto, kroz tu formu fair play-a, jel tako, koja je glavna tema ovakvih turnira, da ga ovaj... Da pokažemo da je on sport u kojem mogu da uživaju svi i da ga treniraju svi. I koliko ja znam, sve teniske institucije, počeću Teniskog saveza Srbije i Teniskog saveza Beograda, pa dalje na regionalnim i gradskim nivoima, ovaj, imaju za cilj to da tenis učine dostupnim svim onima koje to interesuje. Roditeljima, naravno, pre svega, ali i deci. Naravno, danas u svetu tako razvijenih multimedija vrlo je dostupno da se te tajne tenise o kojima smo pričali, koliko je potrebno da se teniseri, mladi teniseri razviju, a i oni, naravno, koji žele to da time se bave u rekreativnom smislu, ovaj, da ovladaju određenim teniskim tehnikama, da se bolje informišu o tome šta je sve potrebno da bi se neko kvalitetno bavio tenisom i razvijao u teniskom smislu. Ono što je takođe vrlo važno je da bi Srbija trebala da dobije veći broj teniskih takmičenja. Mi u ovom trenutku na profesionalnom nivou imamo futures-e kao najviši nivo teniskih takmičenja, što je za zemlju koja ima, je li tako, Davis Cup tim koji je osvajao, osvajao prestižno takmičenje, Fed Cup tim koji je takođe osvajao i bio finalista, i naravno bivše igrače i igračice broj 1, Novaka Đokovića, Nenada Zimonjića s muške strane, a sa ženske strane Anu Ivanović i Jelenu Janković. To je zaista malo. I ovaj, sigurno sam da će se na tome raditi u budućnosti, pošto ti mladi igrači moraju da prođu kroz to kaljenje na tim takmičenjima i turnirima. Ako se turniri organizuju kod nas, postoji mogućnost da se što veći broj igrača i igračica uvrsti u glavni žreb tog takmičenja i to je to. Hvala vam. Imamo nekoga na telefonskoj liniji. Dobar dan, izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan. E, htela sam nešto da vas pitam u vezi sa sportskim novinarom Dejanom Anđusom i tom njegovom emisijom. Ja sam tu emisiju, mislim, svi smo pratili, pa nemamo nikakvu informaciju o tome. Gospođo, pravo da vam kažem, nemam ni ja nikakvu informaciju o tome. Dejan Anđus je, znate sami šta je bilo, on je, koliko ja znam, pušten iz pritvora, ali je sad malo nezgodno, pošto je verovatno taj postupak još u toku i da nestajemo čoveku na muku sad da ga pritiskamo, pa ja da se oglašava. Ne znam, nisam bila tu. Da, ali ne znam, verujem da će ta emisija nekad u nekom formatu da se nastavi, jer je bila jako gledana i popularna, jeste, ali ajde da ne reklamiram konkurenciju, je li? Pošto išla je bar na nekoj drugoj televiziji. Hvala vam što ste se javili. E, pa dobro. Htio sam da napomenem još jednu stvar, kad pričamo o medijima i svim ostalim. Ove godine smo i uradili nešto novo, što je svakako zanimljivo i za spomenuti. Veliki hit ove godine u Evropi je film Borg protiv McEnroe, koji opisuje zbivanje pre i tokom čuvenog meča. I početi ovaj događaj s projekcijom tog filma. Jeste, naš protokol turnira koji počinje nekoliko dana pre samog turnira, ovog puta će obuhvatiti i zvaničnu premijeru ovog filma za naše tržište.
koja će biti održana 27. septembra od 8 sati u Cineplex bioskopu u Ušću. Mislim da je to takođe jedan od načina da se tenis popularizuje. Zapravo, tenis je sport koji se ne voli, on se obožava i on se živi. Tako da je svim onima koji je tenis pri srcu i onima koji interesuje ono što je interesuju događaje koji su pokrenuli ovu tenisku lavinu u proteklih nekoliko decenija. Sigurno je biti zanimljivo pogledati film o jednom od najvećih rivaliteta tenisa u poslednjih pola veka. Zapravo, Bjorn Borg je bio veliki jasonet, bio pred osvajanjem petog Wimbledona, a John McEnroe, čuvena prznica i veliki outsider u tom trenutku, je u tom legendarnom meču na Wimbledonu 1980. u finalu uspio da ga skine s trona. Tako da, to je vrlo zanimljivo stvar. To je dokumentarni film ili... Ne, to je pravi film. Glume čak je neke poznate hollywoodske veličine, tipa Shia LaBeoufa i tako dalje. To je zanimljivo. Naravno, te filmčići... Ali na bazi istinitih istorijskih događaja, dakle... Apsolutno. Velikog sportskog događaja. Jeste. I da je, na primjer, Borg, pojavio se također i on, ni od kuda, ovoj situaciji u kojoj tada švedski tenis, to je tenis u Švedskoj, na neki način kao i u Srbiji, nije bio sport u fokusu uopšte. I on je kao i Novak rekao, uprko svemu ja ću biti broj jedan, on je to ostvario, Novak je to ostvario. Zanimljiva priča, zanimljive paralele, tako da, eto, mi ćemo time početi naš turnirski program i svakome ko je tenis u srcu i koga interesuje tenis, bi mogao da pogledate film. Da, a recimo, šta najmlađi mogu da očekuju? Najmlađi, kao što sam rekao, mi smo imali jednu posebnu deo turnira i on je okupljao redovno i do 80 mladih igrača koji su se takmičili u okviru formata Tenis 10S. To je format Međunarodne teniske federacije koji promoviše tenis u nekoliko kategorija određenih po bojama među najmlađima. Mi tu aktivnost sprovodimo i sad ćemo imati naravno neke demonstrativne aktivnosti upravo u Ušću pred taj film u saradnji sa Asocijacijom Tenis 10S i Teniskim savezom Beograda. Nadamo se da ćemo uspjeti da do održavanja turnira organizujemo također jedno manje takmičenje za naše najmlađe. Ono što oni dobijaju od ovakvog turnira je naravno mogućnost da prikažu svoje tenisko znanje pred starijima, da upoznaju svoje idole, poznate ličnosti. Vrlo često također mi nađemo načine da najtalentovanije među njima podržimo i naravno pratimo njihov razvoj, pošto naš turnir podržavaju brojni teniski stručnici, što iz Srbije, što iz regiona. I ja to kažem, oni uvijek također dobiju isti tretman koji njihove starije kolege u okviru našeg turnira. Dobiju razne nagrade, poklone, mogućnost, finalisti igraju finale na centralnom terenu teniskog centra Novak. Eto, njihov tenis postoji način, dakle, da se njima... Je svakako uvažen i evo, imat ćemo ih sigurno na neki način uz naš turnir ovog puta. Da. Gospodine Brajoviću, hvala vam na ovom gostovanju. Ostaje samo da pozovemo ljude, jeli, kraje meseca, to je vikend, 30. septembar, 1. oktobar i 27. septembra u Cineplex Ušće, jeli, film Borg protiv McEnroe-a. Dakle, jedan filmski spektakl, filmsko-sportski spektakl, čime će, jeli, početi ovo sportsko druženje koje ima humanitarni karakter, a sve da bi pomoglo deci na onkološkoj klinici. Jeli. Tako je. Dobrodošli još jednom. Idemo sada na promo, pa ćemo da razgovaramo sa novim gostom. U emisiji Svoje na svome sa Nenadom Milenkovićem uglednije ličnosti naše kulture i javne scene dočekuju nas na mestu koje same odaberu, a gde se osjećaju kao svoje na svome i pričaju nam neke interesantne i sasvim drugačije priče. Gledajte emisiju Svoje na svome sa Nenadom Milenkovićem. Serija koja će očarati vaša srca i u koju ćete se jednostavno zaljubiti. Nova dramatična hit serija, priča puna emocija, strasti, avanture i opasnosti. Moderna ženska verzija Robina Huda smeštena u 19. vek. Ljubavna priča koja razbija granice Andaluzije. La Ferro mi amor.
od 3. aprila, svakog radnog dana od 19 časova. Bandolera, samo na našoj televiziji. Meksička saga o ljubavi, prevari, tajnama i spletkama. Damijan je kapetan broda La Tempestad, koji je za svoju ljubav spreman da prebrodi i najveću oluju. Borba za ljubav u surovom svetu prepunom iskušenja. Oluja počinje. Samo na televiziji Naša. Od ponedeljka 10. aprila svakim radnim danom od 13 časova. Oluja na televiziji Naša. Naša nedelja. Dragi gledaoci, budite uz nas svake nedelje. U 15 časova samo na kanalu televizije Naša. Zanimljive teme, eminentni gosti. Naša nedelja, vidimo se! Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Dobar dan, evo ponovo smo u studiju. Sa mnom je mladi naučnik, pronalazač, inženjer, jeli? Šta sve, pomala. Doktor, da. Šta sve ne? Komlen Lalović, ovde zbog tog patenta koji je u stvari počeo vašom doktorskom disertacijom, koja se, evo, tačno da ne pogrešim, da vidim kako se novi sistem. Zove, dakle, novi sistem identifikacije novorođenih beba i garancija roditeljstva zasnovan na biometriji. E sad, ta garancija roditeljstva, to je ono što kažemo, to je sistem zaštite od krađe beba, jer smo imali taj krađe neki... Krađe i zamene. Zamene, krađe, šta god. Imali smo taj neki problem, to se provlačilo i kroz medije. Stalno se. Na čemu se zasniva taj vaš sistem? Pa ovako, tokom doktorskih studija i istraživanja u oblasti biometrije, jer sam doktorirao u tom polju, zaintrigirala me činjenica da se otisak prsta formira pre natal, odnosno pre rođenja. I to je jedina biometrija koja ostaje konzistentna celog života. I onda sam se ja malo bavio time, pošto vlada naučna činjenica da se u 7. mesecu trudnoće u stomaku kod majke deteta formira otisak. I onda mi je bilo malo čudno kako se javljaju ti problemi oko zamene krađe identiteta kada imamo s jedne strane ovo gde jednostavno može odrediti se identitet deteta na samom momentu rođenja. Dakle, uzmete otisak prsta. Tako je. Najprostija moguća stvar. Nije baš toliko prosto, uzmete samo otisak. Znači, patentirao sam jedan uređaj koji je zamišljen tako da na samom momentu rođenja uzima otisak prsta majke i bebe. Uzima oba otiska, šifruje ih i smešta na memoriju. I primjenom sada, da ne objašnjam malo da gledalce koji nisu u materiji, da ih ne zbunimo, primjenom savremene Kensable biometrije može se garantovati po izlasku iz porodilišta, ponovo se radi uzimanje otiska majke i deteta, upoređuje se u šifrovanom obliku sa onim što je dato na rođenju i sa 100% tačnošću vi izlazite iz porodilišta sa svojom bebom. Jer ono što mi imamo... Ako vam beba posle nekog vremena dobije malo tamniji ten, vi se začudite šta je ovo, ne morate da idete na DNK analizu ako ste prethodno prošli kroz ovaj sistem identifikacije. Mislim, ovo je globalni problem, ovo nije samo problem Srbije. Ima jedna studija koja... A da li se negde u svetu koristi ovakav sistem? Ovakav sistem još ne. Znači, mi bi bili prvi u svetu koji bi ovo implementirali. Aha, mi to još ne koristimo. Tako je, ne koristi se. Sad ste me razočarali, ja sam mislio da je Ministarstvo zdravlja potrčalo, jeli, da sarađuje se. Moram da vam kažem da je potrčalo 2015. godine. Ministar Zlatibor Lončar se oduševio i javno rekao da ministarstvo ovo podržava, da će oni to implementirati. Međutim, kada smo došli do detalja sa gospodinom Vekićem,
On je pitao mene da li ja mogu da nađem nekog da donira to. Mislim, ja kao fizičko lice, za mene je 45.000 evra ogromna cifra, a za ministarstvo zdravlja... Za državu nije, pa pazite, to je... Za ovakvu stvar garantujem da to nisu sredstva i rešio bi se 40-godišnji problem koji postoji. Naravno, to je u interesu države, ali u interesu sistema zdravlja, u interesu građana. Tako, mnogo benefita. I sada oni vas pitaju da vi nađete nekoga donata. To je malo ovako absurdno, ali... Ja i dalje verujem ajde, da će ta ideja... Ako je to tako, evo, ja ću da zloupotrebim jeli, ovu moju emisiju i da pozovem jeli, nekog od donatora. To nije velika cifra ljudi, a stvarno bismo rešili jedan veliki problem. I ne ide nekome, ne znam, u džep, nego jednostavno ide jednostavno to je u javnom interesu. Uopšte je dobro, jel? Uopšte je dobro, da. Ma, mislim, ministarstvo zdravlja to treba ajde, da plati. Ajde, donatori, nemojte da se brukate. Ne treba ovo da bude projekat za donaciju, ovo treba biti razvojni projekat države i ministarstva zdravlja, gde, nažalost, imamo mnogo tužbi, gde jedna tužba skuplja čak od svega ovoga. Tako da, treba samo malo pameti, ništa više. Dakle, kad kažete jedna tužba skuplja od ovoga, da li imate neke primere konkretne? Eto, ne morate imena da pominjete. No, mislim, javno je to da gospođa Zorica Jovanović je dobila u Strasburu da joj se plati odšteta i sa nestalim zamenjenim detetom. Mislim, to udruženje roditelja nestalih beba imaju tačno te podatke. I koliko odšteta treba? Pa to su ogromne cifre, znači prevazilaze ove. Ja sad ne znam stvarno tačno jer ne želim da odem u tu stranu šta se sve loše dešava, ali generalno globalni je problem i od po studiji jednoj koja postoji u SAD-u koja je rađena od 4 miliona novorođenih beba u jednoj godini 28.000 bude zamenjeno. Znači, bez namere. Da. To je stravičan podatak. Ja ne mogu da verujem da jedan ljudski život vredi više od 50.000 eur. Ne želim da se pomirim s tim. Mislim, jednostavno je ružno je čuti. Da. I kako se kasnije te, kako se otkriva da su zamenjena deca? Kasnije DNK analize? Kasnije neko posumnja uradi DNK i ispadne katastrofa. Mislim, ko smo mi da nekome zamenimo ceo život i da se igramo sa tim stvarima. Generalno imam, u razgovorima sa direktorima porodilišta ili bolnica, ja stvarno imam i pisma o namerama, sa pečatima, sa potpisima direktora iz Kliničkog centra Niša, iz Narodnog fronta, iz gradske bolnice Subotica, gde oni mene mole da ja to implementiram. Međutim, opet su ta sredstva, znači pismo o namerama postoji, oni su to razumeli, oni vide benefite svega toga, jer, nažalost, danas se nama taj sistem zasniva na nekim narukvicama, nešto što babica zaveže, mislim, to stvarno, pričam ozbiljno, deluje smešno. Samo imam jedno pitanje. Upiše tamo prezime. Pa ne, logika, ja i vi odem u porodilište, stavim na narukvicu, ja sam vaš sin, jel tako? Zašto je babica to rekla? Mislim, to je, da li treba da pojednostavim još više. Da stvar bude gora, oni nemaju odgovor na jedno moje pitanje, a to je trebao neko da pita kad je postavljio taj sistem pre 50 godina, uđe ludak u baby box, poskida sve narukvice, ko je čija beba? Mislim, evo, kažite mi vi, čija je beba? Da. Mislim, katastrofa. Katastrofa može, eto, da se napravi od... I sad je odgovor zašto bi to neko uradio? Pa zato što je lud, mislim, ne može se bezbedno zasnivati na tome zašto će neko nešto da uradio. Nego da se spreči da ne može nešto da uradio. Danas imamo svakakvih događaja, pa ni to nije nemoguće da se desi. Tako one luda gore pobije 100 ljudi u Norveškoj. Zašto? Ne na ludake, nema odgovor zašto, nego ne sve mu se dozvoliti. Ali ajde da ne dajemo ideje nekim ludacima. A recite mi, što se tiče tog vašeg projekta, da li on isproban uopšte, da li postoji neki, recimo, kako bih rekao... Ono što je glavno prototip, da. Ja sam do dela do kog sam mogao samo inicijativno to razradio, a to je da se potvrdi da je moguće uzeti otisak prsta tek rođenoj bebi. Znači da su te minucije koje su karakteristične linije, da je moguće izvršiti njihovu akviziciju, to je najkritičnija tačka. Tako da ne postoji sada više ništa kritično što ne bi moglo da realizuje ovaj sistem. I to sam ja sproveo kroz kvalitativno istraživanje, prvi u svetu. Ne bi valjda porodilišta morala da angažuju krim tehničare koji uzimaju otiske prsti? Veoma je moguće uzeti, znači kroz moje to neko istraživanje sam odredio i koja je vrsta skenera pogodna za tu aktivnost i potpuno je razrađeno, ozbiljno je pristupljeno tome i sa naučne i sa praktične strane. Tako da treba samo sesti i to implementirati i rešiti više tu
tu agoniju koja postoje. Vi ste diplomirali na Vojno-tehničkoj akademiji u Beogradu. Da, nekada da, zvala se Vojno-tehnička, pa odsek logistike, pa uglavnom smer informatika. Taj. I to kaže sa prosekom 10. Nije, sa prosekom 8-12. Doktorska disertacija i doktorske studije su 10-0 prosek. Aha, doktorska disertacija, doktorske studije da je bilo 10 ispita sa 10-0, da. Znači, vi ste štreber. Tako reći. Jesam i ponosim se time. Da, da. Dobro. I šta je još, kao inovator, verovatno ste još nešto napravili slično ovoj korisnoj stvari? Pa, u toku je zaštita još jednog patenta u smislu metode kako bi trebalo odraditi sve i koje mere preduzeti da se garantuje roditeljstvo na porođaju. Znači, to je još jedna stvar koju radim. A pored ovoga što je zaštićeno patentom u Srbiji, zaštićeno još uvijek u 144 zemlje preko WIPO, Ženeve, međunarodnog patentnog A kakav je taj drugi patent? Šta možete o njemu da nam kažete? Pa, konkretno šta je potrebno preduzeti da bi se ispunili svi uslovi da se može garantovati identitet. Znači, celokupna procedura, jer patentom se može štititi i metod procedura i uređaj i mnogo toga. Ne može software mora autorskim delom. Tako da sam se ja pozabavio malo i pravničkom stranom i sam sam pisao svoju patentnu prijavu i baš sam ozbiljno bio u tome pre godinu, dve dana. Da. A evo kaže ovdje, vi ste registrovani patentni inovator Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Jeste. Dakle, mnogo ljudi ne zna ni šta to znači. E, pa, hteo sam da nam objasnite. Pa, to je jedna sjajna stvar, a sa druge strane jedna tužna stvar, jer u Srbiji, recimo, ja sam 182. u zemlji gdje ima 7 miliona stanovnika. Znači, kada imate zaštićen patent... Znači, nema vas mnogo, jeli? I to za period od zadnjih 10 godina. Da li treba išta da vam kažem? Znači, kada imate registrovan patent, podnesete tamo zahtjev da se upišete i napravite plan šta želite uraditi sa njim i onda vam odobre da se upišete ako ispunjavate sve uslove, ako ne. Verovatno ima još malo više ljudi, ali i dalje je ta cifra siromašna. Dakle, malo je pronalazača. Malo je pravih stvari, i kada se pronađu, ne investira se u njih. To je, a to podrška, je meni... podrška je nikakva, ja? Podrška je, izborite se sami. Ili podrška je, probajte vi to, ok, ja sam sad u nekoj aplikaciji za H2020 europske fondove. I da li europski fondovi možda imaju malo više sluha za te stvari? Verujem da će biti, da. Bez problema, jer je ovo zasnovano na naučnom radu i objavljeno međunarodnim časopisima u oblasti IT-a, tako da garantujem da će biti ovdje malo ljudi koji odlučuju o tome, nažalost, u većini slučajeva nisu kompetentni, nemaju pojma o čemu vidite, ti drugi ljudi pričaju. Ako govorimo upravo o ovom patentu, jeli, za biometrijsko registrovanje beba i njihovih majki, onda postoje mogućnost, ako vi dobijete iz neke evropske fondacije neka sredstva da to razvijete, onda postoji mogućnost da neka druga zemlja pre nas dobije to i jednostavno... Tako je, da oni uslove da se to implementira u Belgiji. Vama bi se to verovatno i više isplatilo. Ako do toga dođe, a mi to ne uradimo, ja ću bez problema to dati tamo. Jer sam se ja za zemlju Srbiju odrekao svih patentnih prava i naknade meni lično. Naravno, pa to je stvar koju sam sada htio da vas pitam. Da li je to malo, ja ne znam šta još više mogu da uradim, da ja to kući kod sebe razvijem. Vi ste praktično to sami razvili i ponudili to, evo vam ljudi, to je odlična stvar, oni su sami rekli da je to dobro. To neće mnogo da košta, to je toliko i toliko, uzmite i ja nemam ništa od toga. Ali verovatno će u krugu gdje se uvede negdje u zemlji zapadne Evrope doći kod nas kao milijonski projekat, pa to možda više odgovara. Tako da, mislim, karikiram, ali mnogo je situacija gdje se... Ali eto, može da dođe do tako neke apsurdne situacije. Šta, vi to, na primjer, razvijete negdje tamo u zapadnoj Evropi, neko otkupi patent i onda oni nama uređa ili ceo sistem prodaju... I uslove nas da to moramo uvesti u nekoj godini. Jeste, uslove nas, dakle, to je uslov za Evropsku uniju, pošto su rekli do 2025. da ćemo da uđemo. Da, i onda nas uslove da mi to moramo da uzmemo i mi, nismo platili na mostu, ali ćemo da platimo na Čupri. A mi nekako volimo uvijek na toj Čupri da plaćamo. Da, Čuprija nas uvijek čeka, Čuprija nam ne gine. A trenutno, dok razvijate to i dok čekate... Šta će da se desi sa tim evropskim fondovima, da li ćete tu da dobijete neku podršku? Gde inače vi radite? Vi ste u oblasti IT-a stručnjak? Da, profesor sam strukovnih studija na ITS-u, u visokoj školi za IT, i docent sam na fakultetu menadžment ekonomije, financije i IT. Držim softversko inženjerstvo, projektovanje informacijskih sistema, javu, tako.
Radim sa studentima, trudim se da ih što više obučim u IT-u, da animiram ljude da studiraju IT, jer je to jedina profesija koja može da im obezbedi egzistenciju još uvek u Srbiji, jer je potražnja ogromna. I koliko uspevate da uskladite, recimo, vaš redovni posao i... Uspevam. Neću da kažem da radim mnogo, mnogo sati. Sa mojeg aspekta radim dovoljno i jednostavno kad nešto volite, kad ste nečemu posvećeni, nemate problem da odvojite 10 sati dnevno, tako da... Dobro, kažu inače... I malo dete, tako da sve to mora da se... Sve mora dobro da se isplanira da bi za sve... Kada ćemo ako ne između 30 i 40, 45, tako da... I imam jednu, recimo... Da uradim sve što je do mene, evo sad skoro je Fond za inovacijonu delatnost raspisao konkurse za inovacije i seo sam i napisao projekat za njih i poslao, međutim oni negde malim slovima imaju zahtevano da sve to što skenirate, pečatirate u PDF-u im pošaljete poštom u 2017. godine. Ja naravno nisam to poslao poštom jer i oni su mene odbili iz formalnih razloga da projekat ne zadovoljava, jer poštom nije stigla neka prijava gde ima pečat, iz onog videoklipa gde je tu pečat. Znači da niko tu vas ne pozove i kaže vam možete dostaviti to i poštom ili niste dostavili, dostavite. Ne, nego u prvog u ponedeljak u 13:00 FT1P, ma kakav projekat, kakve bebe, kakva biometrija. Ćata u službi je rekao to mora biti, nije bilo doviđenje. To mora pošto, mora pečat, da ima delovodni broj. I onda sam ja na LinkedInu na poslovnoj mreži to podelio, gde imam 10.000 ljudi iz celog sveta, oni... I šta kažu ljudi? Šta kažu ljudi? Pa normalno, to je i kod nas tako, moraš pošto, moraš napisati kuda doneseš. Tako je. Ne, glavno pitanje je kakav ste vi inovacioni fond kad vam nije bitna suština, a ne forma. To je moje samo pitanje. Znači, gde je vama digitalni potpis? Gde je vama ovo lična karta koju mi potpisujemo? Gde vam je primjer toga? A gde je njima pečat? Tako je. Kakav crni pečat koji više za firme nije obavezujući? Pa evo, premijerka Ana Brnabić je rekla da će da se posveti digitalizaciji Srbije. Ja pozdravljam to deklarativno. Ja je molim da se uputi u moj primer, recimo, i da vidi kako sam ja zbog pečata odbijen. 1. septembra 2017. U 21. veku, kada već naši klijenti bolje vladaju kompjuterima i ne znam šta nego... Ne trebaju nama velike priče. Nama treba osnovna primjena svega toga. Znači da taj sertifikat na ličnoj karti koju izdajemo godinama, da se oni primenjuju. Ljudi ni ne znaju da mi od 2010. godine imamo zakon o elektronskom potpisu koji je potpuno validan kao potpis na dokumentima. Znači 7 godina mi to zakonski imamo. Aj ga vi primenite, nemam šta dalje vam kažem. A onda, kako je moguće da same institucije donose neka svoja pravila, neke unutrašnje pravilnike svoje, koji ne mogu da budu... Ipak ne mogu da budu iznad zakona. Nisu oni iznad zakona. Oni nađu neku nišu tu i tu se utavore i to čuvaju onako. Jer od svih tih teza da je birokratija vremenom svrha sama sebi, evo mi smo dokazali da jeste. Znači, kod nas je prvo birokratija, pa onda možete biti koliko god hoćete iz IT-a. Evo, naši su me, nisi pečatirao i poslao poštu. Nisam, okej, hvala. Da. Evo imamo uključenje nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Požareca. Vidite, ja sam 58 godina živeo u Beogradu i 10 godina živim u Požarecu. Znači, ukupno 68 godina života u Srbiji. Mene su sa 2 godine doveli, otac dobio prekomandu iz Sarajeva u Beograd. Radio u Saveznom SUP-u, bio i funkcioner, čak sad to sve da stavimo na stranu. To su stara vremena. Sa 65. godine izvadio sam ličnu kartu sa 18 godina u Beogradu. Bile one plave sa žutim slovima. I posle toga sam menjao tu ličnu kartu za onu plastičnu, onako krem boje neka bila. Pa sam posle toga menjao za crvenu ličnu kartu. I u Beogradu sam je čak i produžavao. I sad šta se dešava? Dođem u Požarevac. I meni neka... I koje boje su vam dali sad ličnu kartu? Sad da vam kažem.
Sad nisam dobio ni jednu ličnu kartu, zato što je službenica u policiji pitala mene ko je vama smeo da da ličnu kartu. Kažem ja, pa dobio sam je po zakonu, ja živim, gospođo, 68 godina u Srbiji. I morate da tražite državljanstvo. Nikad u životu nisam tražio. I ja podnesem molbu, platim 9.030 dinara taksu i uzmem, nazovem telefonom Sarajevo. I šta je bilo na kraju? Evo, na kraju sad se dvoume, pošto sam ja rođen u Bosni, sad sam ja stranac u Srbiji, pa se dvoume da li da mi daju dvojno državljanstvo. Meni ne treba, iskreno vam kažem, bosansko državljanstvo, a i ovo mi treba samo zbog lične karte, srpsko. I sad ja ne mogu da podignem penziju u banci, nemam ličnu kartu. Ne mogu da uzmem pozajmicu, dozvoljeni minus, jer nemam ličnu kartu. Ne mogu kredit da uzmem, nemam ličnu kartu. A ja 70 godina imam. Ne znam šta da vam kažem, gospodine. A od toga 68 godina živim u Srbiji. Šta vi kažete na to? Birokratija. Birokratija, znači ovo je stvarno katastrofa. Evo, ako možete vi da prokomentarišete to. Jedan eklatantan primjer svih gluposti da je neka forma bitna. Čovjek nije rođen u Bosni, nego je rođen u SFRJ, verovatno. Dakle, 70 godina živi ovde i ne može da dobije lično... Znači, 50 i neke, tad je bila FNRJ, ne znam više ni kako se zvale te države. A jeste još tu, gospodine? Otišao, ne znam kako uopšte prima penziju sad. Ništa, ja mogu jednostavno, ne znam, eto, možda je neko čuo pa se uključi u rešavanje ovog problema. Pa nema, to je tužna priča. Ali do tada, ne znam, probajte sa bromazepamom, šta da kažem. Eto, dobro. Ne možemo da rešimo problem, ali mogu vam napraviti veći, pa se bavite time, ovaj će se zaboraviti, mislim. Da. Malo sarkazma, nije na odmet. Dobro, dakle, eto, pretresli smo te teme, uglavnom, eto, čuli smo i od naših gledalaca da je ovde birokratija, ne samo vama, nego birokratija nas guši inače i stalno pričamo... Da, važnija lična karta od života, naravno, od čoveka života. Naravno, pa to je bukvalno tako. Čovek ne može da ostvari svoje pravo na penziju, ne može da podigne svoju penziju. Ja još jedan primjer koji sam video, koji ne mogu čudom da se načudim, to je da se vade potvrde o životu. Znači, dođe čovek živ, zdrav, sa ličnom kartom i traži potvrdu da je on živ. Pa to je suludo, to je van pameti. Znači, dođem negdje gdje treba ta... A šta je potvrda? Pa potvrda o životu, to sam čuo, to se sada vadi, to time se potvrđuje da ste živi. Pa ništa. To je pravi apsurd. Znači, pored mene i lične karte, ja vadim potvrdu da sam živ, da bi dao nekom u birokratiji. Ako vam traži neku potvrdu tamo, vi odete na šalter i kažete, evo, gospođo, pipnite me, živ sam, vidite. E, pošto se toga toliko namnožilo i nakotilo, nas par profesora i ljudi iz kulture, pošto ja igram i folklor ceo život, smo se udružili, napravili jedno udruženje za Lepši Beograd i pozivam ovim putem sve ljude, poput vas i poput mnogih vaših gledalaca, na www.lepšibeograd.rs da dođu da nam se pridruže i da mi se zajedno protiv takvih gluposti borimo dakle, na sve. Dakle, to je za borbu protiv birokratije, protiv jednostavno svih. Za lakši odbacanje smeća u parku, do birokratije, do bilo čega što svima nama smeta, ali svi za to gutamo. Za lepši, plemenitiji, humaniji život. Za obrazovaniji gradovima, selima. Tako je. Da. Da to bude oaza neka mira i razuma. Gospodine Laloviću, hvala vam na ovom gostovanju. Hvala vam. Sljedeći put možemo više da vremena potrošimo na ovo udruženje, da govorimo o tome. A možda su među vremenu i ovo uvede. Mislim, neće sigurno, ali to je ono kao tata, da li mogu u grad? 20% da, 100% ne. Da, mislim da ste preterani optimista, ali dobro je to, dobro je za zdravlje. Mi ćemo sada... da pogledamo vesti i sutra petak ili je vikend? Petak. Sutra se vidimo, a za vikend se ne vidimo.